Šaman upozorava svako može biti meta napada. Evo na kakve se sve načine može neko otrovati od Kleopatre, pa nadalje, upotrebljavali su se otrovi koji deluju odmah, rekao je za Novo jutro TV Pink šaman Neđo Dražić. Dražić je rekao da svako ko je znamenit čovek, ko je uspešan bilo u biznisu ili politici, može biti meta napada. Ništa nije slučajno, zašto ga treba neutralisati? Neutrališeš njega, život njegov, njegovo mišljenje da potpišeš neki ugovor. Ako nekoga želiš da se rešiš, eliminišeš ga na bilo koji način. Svi carevi i kraljevi su uglavnom trovano, rekao je Dražić. On ističe da su se od Kleopatre, pa nadalje upotrebljavali biljne otrove koji deluju odmah. Svaki organizam koji je zatrovan, traži neke otrove, rekao je Dražić. Kako kaže, za sve se zna, ko ima koji porok i to se koristi na njegovu štetu. Konkretno predsjednik Srbije voli vino. Oni izaberu nekoga za vladara, on mora proći našu školu. Znamo mu navike, običaje i poroke i sve ostalo, rekao je Dražić. Dražić kaže da se otrov daje preko hrane, pića, poljupa. Već pri samom pozdravu može da se prenese otrov na neku osobu, rekao je Dražić. Kako kaže, postoje i eliksiri koji neutrališu te otrove i koje osobe mogu da piju radi preventive. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.